Kako je naveo direktor javnog preduzeća za urbanizam i projektovanje Miloš Jović, radovi na izgradnji pasarele teku u predviđenom dinamikom, odnosno onoliko koliko vremenski uslovi to dozvoljavaju. Trebalo bi u narednih, ja se nadam, mesec dana da se sve završi. To je neki cilj. Vrelo je tamo na gradilištu, tako da više firmi paralelno izvode različite radove. Tako da baš je užurbano na završavanju tog objekta, tako da ja se nadam da ćemo da ovaj put cilj ostvarimo. Ono što ste videli, to je taj alubond, to je zatvoreni deo pasarele, polja između će biti staklo. Znači, faktički polovina pasarele će biti transparentna, polovina će biti onakva, prosto to je zamisao projektanta. Pored pasarele, građevinska sezona u našem gradu još je u punom jeku. Ima dosta gradilišta na teritoriji opštine Kruševac, znači ima u seoskim sredinama, ne znam, u Dedini 4 ulice, u Gaglovu se radi, u Pepeljevcu se radi, Čitluk, prosto ne mogu pravo da vam kažem ni da zapamtim sve ta gradilišta. U gradu ima dosta gradilišta, u Pejtonu se grade dve ulice i u trećoj se radi ta atmosferska, u Lazarici se radi slikara Milovanovića, to je ulica koja je početa da se kompletno se rekonstruiše, znači ove godine vodovod i toplana su još proletos završili svoje radove na rekonstrukciji vodovodne mreže i toplovodne mreže. I sada se ta ulica vraća, da kažem, u prethodno stanje. Tu je Kruševac put izvođač radova. U Ujedinjenim nacijama Cankareva ulica posle više godina, da kažem, konačno smo, da kažem, krenuli sa završnim radovima na kolovoznoj konstrukciji i u njoj je u prethodnih dve godine zamenjena kompletna podzemna infrastruktura. Kroz Cankarevu prolazi i ovaj glavni kolektor koji vodi za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Tako da je to jedna izuzetno značajna saobraćajnica u gradu. Krajem prošle nedelje je izvršena primopredaja radova saobraćajnice na starom aerodromu. Juče nam je bio i ministar u obilasku. Tako da eto i to privodimo kraju. Još eto, ne znam, nekih 4-5 saobraćajnica na starom aerodromu. Planski ima koje treba još da izvedemo i da taj, da kažem, infrastrukturni deo starog aerodroma zaokružimo na jednu celinu i onda posle da prosto investitori kupuju parcele i da grade. Jović je ovom prilikom i dodao da je 2023. godina bila veoma uspešna za preduzeće na čijem je čelu.